Evo. Sam pa ne možemo baš. A ovdje na drugom je već uhvaćena riba. Sad ćemo ovako da ga ostavimo. Ovako. Neće ona daleko. A ovdje već cima. Vidimo šta je ovdje. Ovako. Opa. Vidi se štap. Evo je. Pomala. Ovako. Vidite kako vuče. Vidite štap. Sad ćemo vidimo što je. Polako. Nešto je krupnije sigurno. A da, štarančić. Vidite. Jedan od 3 kile. Dubinka. Sam sam pa je malo nezgodno, vidite, ova dve su uhvaćene odmah. Sam sam pa moram ovako, vidite, siđem dole. Da ga dignem, evo ga. Evo ga, ovo je primjerak. Evo ga, na kukuruz. To sam ja. Da znate, sam ja upecao. Evo ga imam dole u vodi. Kukuruz. Torba. Prijatno.